Kako je to bilo u Zadruzi? Evo, Mićo, interesuje me, da li si u nekakvom kontaktu s Anđelom? Nisam evo, ovo je dokaz da sam ja bio uvijek na strani stvari koje su činjenične, znači na strani istine. Ovdje sam i tekako iskritikovali, ja sam sad ovdje i tekako Anđelu iskritikovali. Ako, na primjer, nije na odnos prema Zvezdanu, gdje mu je maltene se opraštala. Gdje je bila podanički, kao što kaže, nekako postavljena prema njemu, gdje je imala muda da mu kaže šta misli. Da ona bila iskrenija prema njemu i govorila ono što misli, da je bila hrabrija, da imala muda da kaže misli, da je bilo drugačije. Jednostavno, ona je se zadovoljila da bude sa njim... Počinila po svaku cenu samo da ga ne bi samo da bude sa njim. Toliko je izgubila sebe. A to ne valja, zato što u tom partneru ti si... To su stvari. I onda ti si donji, ti si mali, onda možda ona je sama sebe dozvoljila da bude počinjena, a onda je galamila na Anu, rekao sam 100 puta, nije adresa tvoje galame, Anu, rekao sam 100 puta, nemoj da vređaš Anu Čučić, nemoj to da radiš. Nemoj to da je tomu da radiš. A koja si, izvini, kada si izašao iz Zadruge, ti si, čini mi se, rekao da si se razočarao u Anđelu zbog neke stvari. Koje si to njene postupke, činjenja, izjave, šta već video, a da nisi znao unutra, pa te dodatno razočarala napolju kada si video na primjer, na delu? Njeno ponašanje sada napolju. Njena drskost, pa drskost i taj bezobrazluk, ta neka gordost. Na taj način je, nije ona bila unutra. Ona je bila to pretprošle godine, ove godine ne. I onda neke stvari se nestaju. Počinjenost da prezvezno nisam da kažeš A i da strpila se, ona je rekla da nikad ne bi prešla preko prebora, ona je javno prebora na televiziju, ona je prešla posle 5 dana. I ušla sam im ponome, znači, ona je, Anđela Đuričić zgazila sve svoje stavove moralne, sve i kodekse, sve zgazila sve. Zgazila je prvo za razliku kako se ponašala u Zadruzi 5, gdje je pričala o moralu kodeksima, pa je učinila to što je učinila Ani. Ana je bila tu upravo, samo što je Zvezdan i tekako krivi 100 puta od toga, jer je 100 puta Anđeli. Nemoj da kriviš Anu, nego tvoja adresa je za neke stvari Zvezdan kod svih istorija kod to Ani. U odnosu sa Zvezdanom bila je počinjena, nije smjela da kaže ništa. Pa onda se Maja, ona je trpila Maje, Maja je razvidivala kokant, ona nije Maja. Pa si sve pitali kako ne smije da zucne Maja. I onda poslije, kad je njena tolerancija, koja nije imala nikakvu podlogu, kad je njena počinjenost došla do ovde, onda uradila to što je uradila i prebila Maju. Onda je prešla možda neki drugi ekstrem. I prebila Maju, rekao, ja govorim jezikom prostim, i prebila Maju. E, to su stvari gdje nije trebala da radi. Nije trebala da dopušta. A zbog čega vas dvoje sada nemate komunikaciju? I ona je tebe uvek voljela, ona je pozivala i Bungiš i roditelje da tebi pošle nešto kada šalju njoj, negde te savjetovala, smatrala da si baš iskren prema njoj. Ja sam neko, znači ljudi moraju neke stvari da shvate. Ja ne tražim da meni bilo ko daje nikakva priznanja. Ali moram shvatiti jednu stvar, da su meni 64 godine. Ali moraš da mi ukažeš poštovanje. Znači, bravo, ako ja ulazim u fajt i svađu, sa 20 zadrugara koji glume moralne gromade, samo zbog nje, pa da mi novinari postavljaju 100 puta pitanje, Mića, to nije tvoj stav, šta to radiš, zbog nje, pa da mi prijatelji govore sve zbog nje, a ja to sve odbacim i kažem, ne, ovo je tako kako mislim, ja i stanem, a ona uradi stvari koje su jako loše. I onda se pravi budala i onda ide još u veće strane. Ali čekaj, pitam te konkretno, da li se između vas desilo nešto posle izlaske Zadruge pa da niste komunicirali? Nije se desilo, mi smo se vidjeli, oni su bili... Da, ima neka slikinska zbihajlova, da. U Knezi, ja smo Nebojša bili na piću, oni su najviše... Svratili dobro, što posle toga se niste čuli? Nisu, zato što jednostavno ona se... Znači, ona je rastrojna odnos sa Zvezdanom. Automatski izlazi iz tog cijelog svijeta, kako vidim ja. Ona već je napravo 100 puta prema Moki, nek prema mene. Ona treba da se javi Moki. Jer Moki je neko koji za nije stajao i glavom i bradom. Jeste, opet to kad gledaš šta ima sada se javio njegovom ocu, ako oni nisu zajedno, znaš. Ne, ali ja kažem, barem ima oproštana poruka. Dobro, to da, to svakako da. Ne, da ne staješ bez traga. A onda šalješ neku poruku, to sam vidio na Instagramu, neki kao... za Slavnića i za ne znam koga ćemo... E, to ne znam, to je ona posle rekla da to nije njen Instagram, nego je hejterski neki profil, da je to napisao njen ime. To demantuješ odmah, ali to domaće mi izađe, ne treba čekati da ja to iskritikujem, pa onda da nekom da kažeš, ja s ovim prilene stvari nemam ništa s toga grada. Znači, govori neke stvari gdje ona nije ispoštovala neke stvari, ali opet kažem, neki živa i zdrava, Bog je dao sve što normalno i njoj i godina i budućnost sve. Marko, kako je tvoje mišljenje o Anđeli Đuričić, budući da setimo se uoči tvog ulaska u Zadrugu, pitali su te novinari, pa ko ti se sviđa iz prethodne sezone, ko ti se sviđa od ovih što sada ulaze, i ti si rekao, pa negde mi je ona bila interesantna devojka. Da li si u kojoj meri promijenilo tvoje mišljenje o njoj? Pa, delovala mi je preko malih ekrana kao neka normalna devojka, tako da sam je samo naveo
da mi je eto tamo jedno normalno. Čisto da nekom izdvojiš. Da, jedno od normalnih, ali međutim... A kao što sam utisak? Da, takav utisak je ostavila prošle godine i zastupala je te neke stavove svoje koje je zastupala. Jednostavno delovala mi kao ispravna devojka. Međutim, ove godine se dogodilo nešto strašno što niko nije ni očekivao da može da uradi neko kao što je ona i da pogazi sve te svoje stavove koje je tamo zastupala. Ja sam rekao već da je ona za mene i verujem za mnoge gledaoce najveće razočarenje ove sezone. Nisam nešto ispratio šta je radila tamo preko klipova i toga, ali tako sam čuo neke priče i to da je nešto ponižavajuće stvarno radila što se tiče Zvezdana. Mislim i ono ljubljenje nogu i ono to je nešto najblaže što je tamo predstavljeno i što oko čega se pričalo. Međutim, ono što je radila još van toga, to je meni užasavajuće i stvarno blamantno. I za mene najveće razočarenje, iskreno. Zove nas neko, sad znaćemo i ko. Dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče.